Dejane, ispiraš mi mozak. Aleks i Dragojević nastavili raspravu u dvorištu. Njih dvoje su nakon gledanja snimaka svoju raspravu nastavili u dvorištu. Aleksandra i Dejan ne mogu da dođu i nađu glavni problem u njihovom odnosu. Nakon prikazanih snimaka Aleksandra Nikolić i Dejan Dragojević nastavili su svoju raspravu u dvorištu Bele kuće. Njih dvoje nisu mogli da nađu koji je njihov ključni problem. Nakon toliko razgovora, Aleks je počela da plače. Je li može da pričamo kako jeste? Ti si mene nametnuo stvari za koje smatraš da su dobre za nas. Ja sam tvoje prepisala i usvojila, a kada sam usvojila, ti menjaš, pričala je Aleks. Šta? Osim što sam rekao da raspravljamo se za crnim stolom. Kada smo se mirili, rekao sam da ćemo odnos nastaviti ako budemo rešavali sve kako treba, rekao je Dejan. Nije rešenje ako si drzak prema meni, dodala je ona. Nisam drzak, govorim samo svoje mišljenje, rekao je Dejan. Dejane, ispiraš mi mozak, počeo si da me ponižavaš za stolom. Ti si baš tražio da ne budemo kakvi su drugi, ja mislim da sam ja baš promijenila sebe. Ti se sad ponašaš u ovim situacijama i kad kažem svi vi, stavi mi tebe, jer se ponašaš kao oni prema meni, govorila je ona. Mogao sam da nas branim dok nismo imali svađe i tada sam ulazio u rasprave. Ne mogu da kažem drugačije od onog što mislim, dodao je Dejan.